Dobar dan, došlo je do požara u osnovnoj školi Svetolik Ranković. Molim vas da reagujete. Snežana Ćosić. Gušenja, reci mi. Baš je bilo strašno. Jel Marta dobro? Marta, jel si dobro? Dobro, dobro sam Marta, jesi ti dobro? Možemo da krenemo. Možemo da krenemo. Aha. Ovako je danas izgledala pokazno-tehnička vežba koju su povodom dana Sektora za vanredne situacije u osnovnoj školi Svetolik Ranković organizovali i izveli pripadnici vatrogasno-spasilačkog voda, Crvenog krsta i hitne pomoći opštine Aranđelovac. Od 11. do 17. septembra kroz različite aktivnosti sprovodi se akcija Sektora za vanredne situacije Budi i ti heroj, istakao je Nenad Milivojević, komandant vatrogasno-spasilačkog voda. U sklopu obeležavanja dana Sektora za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova, cela ova nedelja nosi naziv znači Budi i ti heroj. U ovoj nedelji znači Sektora za vanredne situacije svuda širom Republike Srbije, znači možete videti znači tehničke zborove
gde pripadnici vatrogasno-spasilačkih jedinica u Republici Srbiji prikazuju, znači, svoja vozila i opremu s kojem rade, raspolažu. Već od ponedeljka, znači, su od 11. znači, krenule su akcije dobrovoljnog davanja krvi. Pored toga, znači, kao što ste i videli danas i kod nas u Aranđelovcu, znači, održavaju se javno pokazne vežbe. Sve ovo u cilju, znači, ima da kažemo, ideja vodilja sektora za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova, da se postaknu i svi neki drugi ljudi, odnosno građani Republike Srbije, da i oni budu heroji, jer svi mi znamo, znači, da su vatrogasci spasioci, znači, ljudi koji su, da kažemo, heroji, koji su požrtovani, koji idu tamo gde mnogi ljudi beže i tako dalje, da i svi naši sugrađani, znači, budu bolji kao ljudi, da i oni daju krv, da pomognu svom nekom komšiji i tako dalje. I kada dođe do požara, znači, da pozovu vatrogasce spasioce na dobro poznati telefon 193 ili da pokušaju na najbezbedniji način, znači, da takav jedan požar, ako je on nekog početnog karaktera, znači, da ga samostalno ugase, a ne da kažemo, eto, brojnim nekim zluradnim komentarima na društvenim mrežama i tako dalje iskazuju neko svoje nezadovoljstvo prema pripadnicima sektora za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova. Kao što ste i rekli, znači, danas, znači, 13. septembra u osnovnoj školi Svetolik Ranković održala jedna javno pokazna taktička vežba koja ima za cilj, znači, da kažemo, samu akciju gašenja požara, da se deca upoznaju sa vatrogascima, spasiocima, izvršena evakuacija, znači, cele škole. I kao što ste rekli, znači, pored pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova sektora za vanredne situacije, bile su prisutne i kolege iz policijske stanice iz Aranđelovca, terenska jedinica Crvenog krsta Aranđelovac, služba hitne medicinske pomoći i operativna jedinica dobrovoljnog vatrogasnog društva u Aranđelovcu. Ovo je svakako prilika, pošto se nalazimo u osnovnoj školi, da kažemo i te neke osnovne smernice kada dođe do ovakvog slučaja. Danas, srećom, pokazna vežba, ali šta u slučaju da dođe do poškoda? Znači, da kažemo, Ministarstvo unutrašnjih poslova već duži niz godina sprovodi akciju vatrogasac u školi, vatrogasac u obdaništu, gde su, da kažemo, gde mi održavamo, znači, predavanja, družimo se sa decom. Do sad je praksa bila da to budu učenici prvih, četvrtih, šestih razreda. I ono što je, da kažemo, neki cilj svega, da mi tu decu edukujemo kako da se ponašaju u slučaju svakog vanrednog događaja, ne samo požara, nego i poplave, zemljotresa i tako dalje. Videli smo poslednjih godina, znači, u našem bližem i širem okruženju, znači, da smo imali dosta da kažemo, vanrednih događaja. Republika Srbija, Ministarstvo unutrašnjih poslova, sektor za vanredne situacije, gde god je bilo potrebno, bez obzira, znači, što to nisu bili građani Republike Srbije, je slalo svoje specijalističke timove, znači, kako u Tursku, tako u Grčku, sve zavisi, znači, od vanrednog događaja koji se u tim zemljama i desio. Znači, ono što je bitno kada se nalazimo u jednom ovakvom javnom objektu, da ta deca shvate da je, da kažemo, njima sve taj predmet i nastavnik, profesor i tako dalje, i da isključivo, znači, u školi, dok je u školi, znači, da mora da postupa po svim tim, da kažemo, uputstvima kojim da njihov predmetni nastavnik. Takođe, savjetujemo decu kada su kod svojih kuća, znači, da slušaju isključivo svoje roditelje, svoje bake, deke, da se ne igraju, znači, sa šibicama, upaljačima, da ne pale prskalice, ne bacaju petarde i tako dalje, odnosno trudimo se da im ukažemo na sve neke štetne stvari koje ih očekuju kada budu odrastali, znači, kroz njihovo odrastanje, i kažem, eto, da pokušamo da od njih napravimo što bolje ljude. Delovanje Crvenog krsta u vanrednim situacijama je od izuzetnog značaja, istakla je sekretar Crvenog krsta Marina Urošević. Naša organizacija Crvenog krsta je u obavezi po zakonu da realizuje program delovanja u nesrećama, i u okviru tog programa vrlo su bitne ove vežbe spasavanja koje danas izvodimo u partnerstvu sa vatrogasnim društvom i službom hitne pomoći. Naša ekipa prve pomoći je učesnik na ovom takmičenju. Znači, vežbe doprinose najviše uigranosti svih relevantnih činilaca kada se tako neki događaj desi, i treba ih realizovati makar dva puta godišnje.
Nikola, Marija i Filip, učenici 3. i 4. razreda osnovne škole Svetolik Ranković. Nikola, kaži mi ti za početak, kako je tebi danas izgledala ova vežba? Pa baš je lepo izgledalo. Šta ste to radili i šta ste to danas naučili? Naučili smo da ne treba da sporo idemo i da treba brzo i ako vidimo da neko padne ili šta, da mu brzo pomognemo i da ga odvedemo. Marija, kaži mi kako je izgledala vežba po tebi, šta su to vatrogasci radili, kakve su vam smernice davali? Pa davali, ako se povredimo, oni nas izleče brzo i vodi nas u hitnu i obave to sve. Koliko je bitno da slušate vaše učitelje, odnosno starije koji su u tom trenutku kada se nešto dešava sa vama? Trebamo da slušamo ozbiljno i da bežimo. Da shvatite da je situacija ozbiljna, da mora brzo da se reaguje. Kaži mi, šta su vatrogasci po tebi? Kako bi ti vatrogasce opisala? Pa opisala bih da su dobri, da poštuju sve i da su fini. Hrabri? Da, hrabri. Filipe, kaži mi kako je tebi izgledala ova vežba danas? Da li je bilo možda ne straha, ali onako da je sve zaista izgledalo onako realno i da je u pitanju pravi požar? Pa i baš je bilo realno, kao da se to pravo desilo, ali ništa se nisam uplašio, nama je rekla učiteljica da to nije stvarno, da je samo proba. Šta vam je rekla učiteljica na samom početku? Koja je bila prva neka učiteljica na informacija, kako treba da reagujete? Da brzo izađemo iz učionice i da gledamo ako se neko povredio, ako se povredio, da mu odmah pomognemo. Koliko je bitno i kada ste izašli iz škole da se okrenete oko sebe, da zaista utvrdite da ste svi izašli? Pa ja sam prvo pogledao da li su svi izašli i ja sam rekao učiteljici da su svi izašli iz škole i eto. U ovu akciju uključeni vatrogasci, uključen Crveni krst i uključena hitna pomoć. Videli ste i reagovanje hitne pomoći kod dve devojčice koje su bile, odnosno glumile da su povređene. Kako je sve to izgledalo? Kako su izgledali lekari hitne pomoći? Pa kao da se to stvarno desilo. Bila je brza reakcija.